ti prostireš sto predamnom u prisustvu mojih dušmana. Psalam 23.5. Zastani i zamisli scenu u Božjoj carskoj banketnoj sali. Vođen ne našom lepotom, već svojim obećanjem, on nas poziva k sebi i poziva nas da zauzmemo stalno mesto za njegovim stolom. Mi zauzimamo naše mesto pored drugih grešnika, a sada svetaca, i zajedno delimo Božju slavu. Dozvolite mi da podelim sa vama delimičnu listu onoga šta vas čeka za njegovim stolom. Vi ste van svake osude. Vi ste pripadnik njegovog carstva. Vi ste usvojeni. Vi imate pristup Bogu u svakom trenutku. Nikada nećete biti odbačeni. Vi imate neprolazno nasledstvo. Razmislite, kako je to sedeti za Božjim stolom koji se preliva blagoslovima? Setite se i nabrojite neke od tih blagoslova.